Sa tim se dobija mnogo zato što se faktor čoveka kao prvo eliminiše, imate apsolutnu preciznost u merenju i dalje sa uvođenjem daljinskog očitavanja postoji još jedan moment u softverskom rešenju da ćete moći da utičete i na nekvalitetne platiše. U tom smislu da ih bez malo daljinski isključujete sa mreže, jer mi u datom momentu naiđemo na neke probleme. Da hoćete nekog da isključite sa mreže, on dozvoljava da uđete u dvorište gde se nalazi šaht i tako dalje.